Paradajz tokom leta obilno rađa. Dešava se da dobro rodi, cena je pristupačna, a ukus je odličan. Da li vredi uhvatiti taj ukus pravog letnjeg paradajza i sačuvati ga za zimu? Apsolutno da. Ima i tokom zime kod nas paradajza za kupiti, ali on samo liči na paradajz. Cene su astronomske, a ukus nije vredan pomena. Zato se stvarno isplati sačuvati ovaj prvi letnji paradajz za zimu. Konzerviranje paradajza je odličan način da se paradajz sačuva tokom cele godine. Ali konzerviranje zahteva mnogo vremena i dodatna ulaganja. Potrebne su alatke i ambalaža. Konzervisanje paradajza ipak nije jedini način da ga sačuvate. Treba razmisliti i o jednostavnijim metodama. Zamrzavanje paradajza ima neke značajne prednosti u odnosu na druge metode čuvanja. Naročito je pogodno za one koji nemaju toliko vremena ili su početnici u pripremi zimnice. Nije nam za zamrzavanje potrebna posebna oprema, samo treba prostora u zamrzivaču. Bitno je da se lepo složi ili još bolje vakumira u kese i složi u zamrzivač. Zamrzavanje je pogodno za paradajz, a velike su šanse da sve što vam treba već imate u vašoj kuhinji. To su kese ili posude za zamrzavanje. Sada vam se možda čini da nije vredno truda, ali zimi će i male količine zamrznutog paradajza dobro doći. Za samo nekoliko minuta posla za zamrzavanje paradajza sačuvat ćete ga za vreme kada će biti najviše cenjen. Paradajz ne može da zadrži kompaktnost nakon odmrzavanja. Struktura se značajno razgrađuje kada se paradajz zamrzne. Šta to znači? Ako želite da paradajz isečete na kriške ili kolutove i napravite od njega salatu, smrznuti paradajz verovatno neće odgovarati i ispuniti vaša očekivanja. Međutim, za čorbe i soseve je apsolutno odgovarajući. Smrznuti paradajz prilično dobro zadržava miris i ukus. Smatra se da će biti za upotrebu u roku godinu dana od zamrzavanja. Nemojte ga nikada odmrzavati i ponovo zamrzavati, nego odmrznutu količinu potrošite. Paradajzi mogu da se zamrznu celi, ali pitanje je sa kojim prostorom u zamrzivaču raspolažete. Možda treba da razmislite o seckanju paradajza na kockice. Ako pokušavate da maksimalno iskoristite prostor, to je bolje. Osim toga, bit će ih lakše koristiti kada se odmrznu i mnogo će biti kompaktniji od celih. Možete ga složiti u obične kese za zamrzavanje, ali gledajte da istisnete vazduh. Postoje i vakum kese za zamrzavanje. Blanširanje nije obavezno, ali preporučuje se blanširanje paradajza. Prednost je u tome što se zaustavlja aktivnost enzima i paradajz ne gubi miris i ukus usled zamrzavanja.
Spustite paradajz u kipuću vodu 1 do 2 minuta i pomoću kašike sa rupicama odmah prebacite u posudu sa ledenom vodom da se ohladi. Kožica paradajza će se tako lako odvojiti od mesa. Paradajz možete ostaviti ceo, ali preporučuje se priprema na način koji maksimalno koristi prostor za skladištenje, odnosno zamrzivač. Seckajte u plitkoj posudi da zadržite sokove. Prebacite u vrećice za zamrzavanje. Obavezno istisnite što više vazduha kada zatvarate kesice. Složite kesice za paradajz u zamrzivač. U zavisnosti od toga za šta ćete ga koristiti, paradajz može da se seče i na kolutove i da se tako zamrzne. Još jedna odlična mogućnost jeste da paradajz ubacite u blender da dobijemo paradajz u tečnom stanju, odnosno sok od paradajza. Onda se ovim paradajzom pune čašice od jogurta ili slične posude i tako se zamrzava. Način pripreme i zamrzavanja zavisi od namene, za šta vam treba i kako ćete ga koristiti. Najbolje je imati od svega pomalo, jer tokom zime ćete biti više nego zadovoljni sa ovim paradajzom. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce. I na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci. Od sada možete da nas pratite i putem Instagrama. Link imate u opisu videa. Još sadržaja na ovu temu možete pronaći na našem sajtu lekovitebiljke.com. A ako vam je ovaj sadržaj bio koristan i zanimljiv, kliknite like i prijavite se na naš kanal i tako podržite naš rad.